Koga znaju da izbacimo? Pa onoga što je, onoga... Čupak me rakli. Kako da ga izbacimo? Imaš neki plan? Zato što me sazdravo. Što je toliko sazdravo da rešenje morate bez ičeg glasanja, bez nasa, donijete da ga šutnete, ako su normalno. E tako, onoga, vidiš, to ne da... Nećeš proći pored mene. Kunem se. Čojfo i unaško mi težimo zmajeve. Zmajeva nema jedinstvenih slučajeva. Takvi je ima na pasnja preskakala. Hiljada miliona. Nema vakog čovjeka planeta. Neš me pobijeti. Da znaš. Sam je lud narod koji glasa za drugi narod. A neće za normalno zdravu čovjeke zdrave sredine. Sa planine koji svetuje djecu. Da ne budu svi drugi. Ne budu svi. Na mene napadaš! Ako se na majom kupati! Kaka luda ti! Ajde, umukni! Umukni! Marko, kaži! Ispresao mi liter šampona po glavu! Nije istina! Liter i po! I ušao sam u go u... Ne znate da, ako vidi zmaj, dođu! Svu zemaljsku kugu! Jelena, misliš da može pobedi zmaja? Nema šans. Nema šans. Bojana kaže kakav, izmeni mene i njega. Neko ona dade, dajte komentar. Gasa s njim jednom momentu ne može dobiti. Nemoj Bojana ni pobavili ko si gasa. Već smo pravni Boga istoga, Bojana. Pričaj, ko sam ja po ovo? Pričaj ti. Ostao sam. Bojana, pričaj. Narodu, ko sam ja, ko je... Gasa se uplašio od komunikacije i konverzacije sa Zmajem i ne ume da mu govori, nego pobegne i više puta ga je Zmaj poklopio, a Gasa se povuči. On samo ume da ga zaustavlja u govoru, a ne ume da ga nadmudri.